Aj, samo, jel može, jel se čujemo dobro? Može. Šta, ne znam. Nalazimo se u Somboru, sa nama je Zoran Zeljko. Zorane, čestitke na Hvala. pobedi. Pobednički niz, druga profesionalna pobeda. Kako si zadovoljan ovim mečem? Pa, s obzirom da je protivnik ušao nekih 6 dana pre meča, upao kao zamenu umesto protivnika Zoranja Đođa, koji dolazi iz Hrvatske. Pa nisam baš najzadovoljniji mečem, solidno sam odradio, primio sam jedan udarac u prvoj rundi koji nisam trebao da primim, ostalo je sve prošlo po nekom planu, nisam primio više štete, srušio sam protivnika i to je. Da, ovde je bilo popis stanovništva, bukvalno, u Somboru, ono, nenormalno koliko ljudi, parkinzi su puni, hala je, ono, prepuna bila. Koliko ti znači ta podrška publike? Pa iskreno, podrška mi puno znači i realno atmosfera je bila neviđena i ja mislim da je pred hala ošlo par stotina ljudi, stvarno je bilo puno i stvarno top atmosfera. Ko će sve pomagao oko priprema od svojih klubskih kolega, koga bi naveo? Pa pripreme smo odradili u Family Fight timu, Aleksandar Terzić koji sutra ima borbu na Brave 69 je bio jedan od mojih glavnih sparing partnera, to je bio Jovan Leka, Dragutin, trener i organizator Damir Mihajlović. Da neko voli se bore. Kako si zadovoljan celom tom SBC organizacijom? Armada isto pravi dobru priču. Stvarno sam zadovoljan, s obzirom da je naš trener i organizator ovaj stvarno vrhunski, ostalo je sigurno još par sletna, kao što sam rekao, ljudi ispred i stvarno top, top organizacija. Kakav je plan za budućnost, šta je u planu SBC? Pa vraćam se u salu, verovatno od ponedeljka, da nastavimo da treniramo, tako da... Nastavljam na trenerom, tako da vidim šta je u planu, ima moj trener. Koliko bi ti odgovaralo godište da radiš borbi? Pa iskreno ne razmišljam o tome, kad mi trener kaže boriš se, ja se tad borim i tu nema problema. Da, ništa, želim da ti se zahvalim što si mi dao intervju, čestitke na pobedi, nadam se uskoro da se opet radi u neki intervju, neka pobeda, tako da ono, naravno, biće. Drago mi je što smo se upoznali. Ljudi, to je bio Zoran Zeljko, vidimo se uskoro sa novim gostima, pozdrav svima.